Imamo Branislava Paunovića sa Zvezdare, visokog funkcionera Srpske napredne stranke, koji je odgovoran za trovanje preko 150 klinaca u beogradskim osnovnim školama. 150 mališana je otrovano. E kako će sada ta nacionalna akademija koja treba da ga uči, evo ovde piše i o etici, i o integritetu zaposlenih. Pričam vam zbog toga što mi svakodnevno trpimo mobing od predsednice Narodne skupštine. Mirović, pravo na repliku, izvolite. Pa ne može žuto preduzeće izgleda da shvati da može državom da se upravlja normalno, u skladu sa propisima, u skladu sa nekim zakonima, a ne banditski, kako izgleda jedino umeju. Ne može to da shvati, pa zato ovde i pominje razne stvari, kao što su recimo ono pominjanje Narodne skupštine ili ono pominjanje neke etike, je li tako veš? Na to nemaju ni moralno pravo, ni za to imaju bilo kakvu aktivnu legitimaciju. Dakle, da se nešto radi po poslovniku, to je očigledno i lako proverljivo. A da se na tim stvarima pita ovde neko ko je neosuđivao, ne suzbio takve pojave u svojim redovima, nego ih nagrađivao, nemojte da se vređamo. Jel beše Pajtić Bojan lično rukovodio glasanjem iz Bodruma? Jel beše lažirao kvorum, muljao sa karticama i kako se to završilo? Jel tako što je trpeo neke političke ili bilo kakve posledice? Ma ne, unapredili čoveka. Unapredili ga, terali ga do vrha, pa je postao i direktor žutog preduzeća zahvaljujući tim veštinama. I takvi će sada se pitaju ovde, da li nešto može ili ne može. Gde im je Novaković? Šta im radi ovih dana ministar Dulić? Ovaj čovek, Paunović, kog su pomenuli, je uredno prijavio firme koje ima, Agenciji za borbu protiv korupcije. Mora neko da ne bude lenj, pa da uloži napor od dva klika mišem da bi nešto video. A mora i da ima sposobnost da te stvari koje vidi obradi, da bi njima mogao da se bavi. Taj čovek je priveden sinoć. A znate zašto? Jer postoje ta pravila i ti zakoni, što za vreme žutog kartela nije moglo da se desi nikada. Da li im je sadašnji direktor ikada reči objasnio 1,5 miliona evra vredno zemljište kategorije pašnjaka? Odakle mu to? Od ministarske plate? A možda od poslaničke? Je li objasnio 300.000 evra vredan stan? Od ministarske plate ili od poslaničke? 300.000 evra ušteđevine? Od ministarske plate ili od poslaničke? Ima li obrazloženja za besomučno divljanje? Ili će sve da obrazloži povampireni tajkun Dragan Đilas? Hvala. Da vidimo i to. Hvala.